I gde ste drugari, Straban ovde, dobrodošli u novu epizodu i novi serijal, tačnije u prvu epizodu, igramo FIFA Ultimate Team, konačno ljudi posle dugo vremena, baš nisam bio motivisan da snimam ovo, nisam uopšte pokušavao da snimim, nisam čak provodio previše vremena Ultimate Teamu, ali eto, odlučio sam da konačno počnemo i to da snimamo. Ne znam kako će ići ovaj raspored, koliko epizoda nedeljno ovo ono, ja sam i dalje u 10. sezoni, odigrao sam jednu utakmicu što se tiče divizije 10 i pobedio sam tu utakmicu, imamo 3 boda, treba nam 9 da idemo dalje, a 12 da osvojimo ljudi. Maltene sam počeo da snimam sada zbog Team of the Year ovih klinaca, tako da ako ne znate, trenutno su izbačeni, imamo i Team of the Week, sad ćemo se vratiti, imamo 5 ovih igrača koji se trenutno motaju po pekovima, koji mogu biti izvučeni, pa sam mislio da prođem bar 2-3 divizije, da skupim malo coinsa, bar 150-200 hiljada coinsa. Aktivirao sam onaj klinac iz ovoga kataloga, 10 utakmica ću dobijati po 1000 coinsa ekstra, znači po svake utakmice na onih 500 dobijam još 1000 posle svake tekme, tako da će mi tu malo pomoći. Mene zanima, samo to nisam još proverio, kada krenu ovi iz sredine u pekovima da budu, to možete vi odgovoriti, da li će biti i ovih iz odbrane i golman, Neuer i ovi ostali, da li će i oni dalje biti u pekovima ili ovi samo iz sredine, neki neko dole napiše, to nisam proverio. Team of the Week da vidimo na brzinu, video sam samo Koščelnog da je tu, Gomes, Oscar, Defoe, Martial je tu, to je njemu već drugi, ja mislim, inform, što je okej, ovaj iz Villareala, kako se zove, Bruno Soriano, ovaj iz West Hama, Collins, kako već, ali Koščelnijeva kartica je zaista vrhunska, njega kad bi boli nekad, to bi bilo dobro. Malo pre sam ga doveo u ekipu običnog Koščelnog, ali je malo umoran pa mi neće igrati. Evo ljudi, moje ekipe otprilike, pozajmio sam Schweinsteigera i Bolasija čisto na toj levoj strani, nemam nikoga u suštini, Arsenalova ekipa, ali eto, malo i promešano, nemam Alexisa i Ozila samo, tako da za njih ću se načekati. Kupio sam malo pre Shadow, sa Shadow karticom Koščelnog za 6700 coinsa, a preključe sam prvo do običnog za 8000, znači cene su počele drastično da opadaju, da znate, sada možete da kupujete neke igrače. Imam nekih iz pekova pre ovih kontakta i fitnessa, tako da neću trošiti uopšte coinse na to, trenutno prodajem, evo već sam prodao Barzalija, dve kartice, kupite ga za 700, 800, 900, prodate za 1100, evo ovaj se kupuje za 850, upravo iste kao što je ekstra, i prodat ću ga u roku 10 minuta za 1100, nije neka sad para, ali 100, 200, po 100, po 200 konica svakih 10-15 minuta, to nije uopšte loše. Da sam ranije počeo, kupio bi ko zna koliko njega pa bi prodao, ali ovako kako je, tako je. Ljudi, samo da se nešto, da vam još nešto kažem što se tiče trenutno ove prve epizode Ultimate Teama. Trenutno smo u 10. diviziji i nisu nešto protivnici jaki, tako da ću ja to veoma brzo prolaziti, neću snimati detaljno, već ću naknadno komentarisati. Ovo je trenutno uživo komentar, tako da ću ja pokušati da dođem bar do 7. divizije, pa onda ćemo početi onako malo ozbiljnije, a puštaću vam, mislim, neću to sve u jednoj epizodi, evo sada ću možda završiti diviziju 10 ili tako nešto, nemam pojma ni ja, tako da ću ja sada snimati naknadno komentar i neke utakmice, najzanimljivije detalje ću vam puštati, naravno golove ili tako nešto, i to je to ljudi. I evo nas ljudi u naknadnom komentarisanju, imali smo prvu utakmicu, kao što vidite, ekipu, tri utakmice su mi preostale do titula, ako naravno sve pobedi, imao sam 3 boda, 12 bodova je trebalo za titulu, igrao sam protiv ovog protivnika, to je jedan od onih igrača koje razvalite bukvalno na svim poljima i on može da vam da go iz jednog šuta, tako da sam ipak ja ovde prvi preuzeo inicijativu i u samoj završnici prvog poluvremena preko Welbecka smo došli do vojstva. I tako se otišlo na poluvreme, mogao sam biti zadovoljan jer zaista ne znam nijakog sam imao samo šuteva, on nije nijednom zapretio u prvom poluvremenu.
Ja sam imao jedno 6-7 šuteva, nije htela lopta u mrežu i to je to. I onda ovde počelo nešto da baguje, da usporava, hvala Bogu, ali svejedno dobra njegova akcija je bila kao da je neko drugi uzeo da igra igricu. Uopšte mi nije isti lik iz prvog poluvremena bio, tako mi je delovalo, kao da je došao stari burazer i ono, ja sam bio onako opušteniji malo i odličnu akciju je napravio. Pogledajte samo završni Faduriza, znači tu nema spasa. U sam ćošak i bilo je 1-1, onda sam ja shvatio da mora ozbiljnije, ali interesantno, on je sa jako lošom odbranom se otvorio, Welbeck je to iskoristio, veoma brz Welbeck, ušli smo u 16, ponovo je nešto bagovalo, usporavalo, video sam Schweinsteigera ovde i morao sam onako znojavo da ga dam jer nije bilo mesta za rizik. Poveo sam sa 2-1, činilo se naravno da će to da bude sve kako treba, da ćemo lako pobediti, lep go zaista, samo što je to malo je znojav, ali dobro, šta je tu je. Onda on pogreši ovde, malo mu je ušla voda u uši i ponovo do Welbecka, Welbeck staloženo, okrena se, namesti i plasirka. 3-1 je bilo i tad sam bio ubeđen da ću pobediti, to jest da će biti gotovo laka pobeda, ali hvala Bogu ja ne bi bio ja kad ne bih nešto uprskao dodatno, ali sve u svemu ovde lep, jako gol Welbecka u sam ćošak, ali ja ne bi bio ja ovde, ponovo neki bug, uzmem loptu i nešto uspori, Gabriel se nešto sprčka i neki šut od stativu, znači imalo je vremena 10 minuta do kraja, znači toliko sam, toliko me iznervirao ovaj go, to je bilo neverovatno, ali srećom nije bilo više vremena, ja sam se onako skoncentrisao baš i ostalo je 3-2. Drugu tekmu sam također pobedio sa 3-2, nisam je snimio, tako da sam odmah prešao na treću, imao sam 9 bodova, trebala mi je samo ova pobeda za titulu i bila je najteža od sve tri utakmice, znači veoma nezgodna utakmica, protiv Jaguar Gdanska sam igrao, ali ponovo sam ja prvi, tek u drugom poluvremenu prvi krenuo u napad, i dobru akciju napravio i ponovo sam ga oznojio onako fino i ponovo Schweinsteiger na mestu. Zaista, kada uđete tako u 16, najbolje vam je da sačekate i da pogledate da li ima nekoga u blizini, da li ne. Sjajno je Welbeck tu okrenuo ovde loptu. Ponovo je nešto usporavalo, znači toliko me izarvirao ovde net. Poveo sam sa 1-0 i njemu je onda ušla voda u uši, grešili smo pasove i ja i on, pogledajte ovo, znači ne zna deko bije, deko plaće i onda pljas. Nema zezanje više, kakvi pasovi, kakve zezancije, Oxlade Chamberlain, ljudi, kakvu bombu je raspalio. I u roku od samo 5 minuta sam poveo sa 2-0, maltene iz 3-4 šuta je to bilo i on imao toliko, znači veoma tvrda, veoma ravnomerna utakmica je bila, ali eto dva sitna detalja su odlučila ovu tekmu, Chamberlain sjajnim golom, tako je ostalo do samog kraja, ja sam uzeo trofej ljudi, to jest titulu i dobili smo dodatnih malo ponisa što je ekstra, 1500 onako i 2000 dodatnih smo uzeli za osvojen titul, ja sam mislio se dobija više, totalno sam zaboravio, ali 10. sezona, nadam se da ćemo više u 9. dobijati, prodao sam usput i Barzalje, imao sam 70.000 konisa u tom trenutku, što je delovalo jako, jako pristojno, i onda sam još ponudio za nekoliko komada Barzalja, za 700-800 konisa, 850, zavisi koliko su išli, i prodate ih za 1100, to je zaista jako dobar posao, što, mislim, nema razloga zašto ne bi ne bi profitirali, jeste mala zarada, ali vredna. Treba da se posveti malo više Ultimate Teamu, da se sedne jedno 3-4 sata, onda da se proda jedno 34 skača i tad bi bila osetna zarada, ali dobro. Bit će valjda vremena i za to. Ekipa mi je delovala poprilično dobro, Bolasi pozajmljen i jako bio dobar, u sve tri utakmice je bio onako glavni igrač, malo se povredio, ušao je Tadić tu i onda sam primetio da mi desni bek, da nemam rezervnog desnog beka, a Debiši je bio poprilično umoran, vratio sam onako najjaču ekipu, Gabriel je otišao na klupu, Mertesacker je ušao, tako da će to biti za diviziju 9 ekipa, osim Debišija naravno morali smo da nađemo brzo neku zamenu za desnog beka, stavio sam one parametre da za buy now do 1000 konica, ne znam, nija 1500 i veoma sam se zanadio kad sam video za baletu tu. Čak je bio i Coleman na tom mestu, ali za baleta mi je baš upao u oko za 900, za 1000 coinsa, ne znam nija. Za 1000 coinsa mu je bilo buy now,
ali je bio neki za baleta na 30 sekundi, za 900 je moglo da se ponudi, da se licitira, ja sam ponudio i isteklo je do kraja, to je bilo dobro, doveo sam ga za 900 coinsa i bio sam jako zadovoljan. Ovo za brzalje, ja sam ponudio 950, znači za baletu sam doveo za 900 i mogao sam da pevam, ali to je to ljudi, ono što sam rekao sada, opadaju jako cene igračima i to se trenutno dešavalo, tako da to morate da iskoristite ako želite nekog drugog. Doveo sam Koščelnog za 6800 sa sve shadow karticom i životinja, zaista fantastičan igrač, tako da sada koristite situaciju da dovodite neke jeftinije igrače, to jest dobre, a jeftine. Nikako nije htjelo dučita ovdje, za baleta je otišao pravu ekipu na desnom beku i on će vjerojatno biti prva opcija, iako je Debuchy kao na 15. čovjek je zaista OP samo tako, znači Debuchy je zaista jedan od boljih bekova ovdje na igrici, nije toliko brz, ali sila je od igrača, znači to je prosto neverovatno kako on igra. To je bilo to ljudi što se ticalo ove ekipe, sastavio sam znači solidnu ekipu i odigraću slično ovako i devetu sezonu, da devetu diviziju, da uspemo da skupimo malo više coinsa. Vi pišite neke predloge dole, neću dovoditi više nikoga, imam ja mislim onako solidnu ekipu da dođem do šeste bar divizije i da otvaramo pekove kad bude onako baš najviše se otvaralo. Nadam se bar 150.000 coinsa da skupim, da imamo onako bar za nekih 20 običnih pekova, ili ako budu neki super pekovi, vidjet ćemo. Tako da ljudi, ostavite like ako vam se sviđa ova prva epizoda konačno na kanalu Ultimate Teama. I to je to, voli vas Trabano i pozdrav!